Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu. U današnjoj epizodi pričat ćemo o najnovijem updateu ban liste. Dobro ste čuli, ban lista se updateuje. Ovo nije čest slučaj, tako Konami radi upravo ovu stvar, ali s obzirom da je meta postala izuzetno moćna, rešili su da izađu susret svim igračima i da jednostavno zaustave neke prejake dekove. Hajde da pogledamo šta je to na novoj ban listi koja stupa na snagu od 1. decembra 2022. godine. Prva karta koja se našla na listi zabrana jeste Curious the Lightsworn Dominion. Ova karta je zapravo link koji je banovan i Konami ima jako dobar razlog zašto je to uradio. A druga karta koja se našla na ban listi jeste ona karta koju smo već pominjali mali milion puta, a to je Mystic Mine. Mystic Mine je konačno na ban listi. Mi kao igrači Sky Strikera i ljubitelji ovog deka ne možemo da prevarimo to što je Mystic Mine na zabrani, ali moramo biti realni. Sky Strikeri itekako imaju dobru osnovu i što je najbitnije, imaju novi support u Magnificent Mavensu, ali i ne samo to. Smatramo da će naredna lista da donese i taj engage na 2, to jest na semi-limit, tako da će Sky Strikeri itekako moći ponovo da rade punom parom i ovaj Mystic Mine bi samo bio previše zloupotrebljen od svih ostalih dekova. Što se tiče ostalih limitovanih karata, u pitanju je Herald of Orange Light. Ova karta, ovaj mali fairy level 2 je itekako zloupotrebljen i koristi se u meti, što znači da jednostavno Konami mora ovo da zaustavi i zato su rešili da ga stave na limit, što je sasvim u redu. Što se tiče semi-limitovanih karata, to je Recital Starling, koji je itekako ok XYZ ukoliko volite da igrate na extra deck, a veliko iznenađenje se upravo nalazi u unlimitovanim kartama, to jest u kartama koje više nisu niti zabranjene, niti poluograničene, niti limitovane. O čemu je zapravo reč? Teller Knight Ptolemeus je upravo odbanovan. Ova karta će biti na Unlimitedu. Dimensional Fissure, Fire Formation Denki i Macro Cosmos kao i Metaverse su ponovo na 3. Ovo je veliko iznenađenje zato što su i Dimensional Fissure i Macro Cosmos i Metaverse bili na limitu, ali s obzirom da je sada Mystic Mine na 0, Field Spell neće se toliko ni previše ni igrati, budimo realni, i zato je Metaverse vraćen na Unlimited, što znači da možete da igrate 3. Ono što mi mislimo, a vezano je za Dimensional Fissure i Macro Cosmos, jeste to da će uskoro naravno izaći i Structure Deck Dark Worldova, a pretpostavljamo da znate kako možete da im se suprotstavite ukoliko uđu u neku jaku metu. Efekti Dark Worldova se aktiviraju kada oni odu u graveyard, što znači da ako odu u benišovane karte, onda im se efekti neće aktivirati. A za to će se naravno pobrinuti ko drugi nego Dimensional Fissure i Macro Cosmos. S tim što je Dimensional Fissure mnogo brža karta, odmah ih možete u prvom potezu aktivirati i tako sprečiti protivnika ukoliko igra Dark Worldove, makar malo, dok je Macro Cosmos nešto malo sporija, ali ima potpuno isti efekt. Pišite nam u komentarima šta mislite o ovoj ban listi i šta biste vi voljeli da se promeni. I ne samo to, ukoliko ste prvi put na kanalu, ne zaboravite da se subscribe-ujete i naravno komentarišite obavezno. Jedva čekamo da pročitamo vaša mišljenja. Mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi, a do tada veliki pozdrav.